Dobro. Ovo ipak utakmica za kup. Naše misli su negde na nekoj drugoj strani. Nezgodno vreme možda utakmica ponedeljak, posle nekog, da kažem, pražnjenja, posle tako zdravlja, stvarno smo tu utakmicu odigrali kako treba. Ništa, vidio se ta neka snaga. Čim su se mi malo prebrižili, fizički su mnogo jači, imaju ruku. Gas, ali dobro. Što nas tiče, opet ćemo se balansi i da pokušamo tamo da odigramo isto kvalitetnu utakmicu kao protiv Leskovca što je bilo. Da mi pobedimo tamo gde i u ovom trenutku mnogo tako važnije. Tako je. Mada ste ih ovde jedno vreme mučili malo. Dobro, bilo je tu na par lopti. Onda je Vulić svojim iskustvom dao tu neku trojku za dva poena. Ali dobro, naše je što se kaže da se okrenemo palanci pa pokušamo da dobijemo tu utakmicu.